dobro jutro. Idemo ponovo u fotkanje ovog jutra. Ada Ciganlija. Nema lišća na drveću, nema cveća, nema ničega pretjerano zanimljivog. I zbog toga sam poneo makro objektiv, jer kad nigde nema ništa zanimljivo, sa njim može nešto da se napravi. Pa da vidimo šta možemo da uradimo. Evo o čemu pričam. Ovaj maslačak, koji je krajnje neupadljiv i neupečatljiv, na makro fotografiju, to jest neće to biti pravi makro, ali pomoću makro objektiva može da ispadne jako lepo. Malo snega na suvom listu. Da probamo šta može s tim da se uradi dok se ne otopi. Ne znam da li se ovo uopšte vidi na kameri, ali malo leda je ostalo na ovim listovima i pokušat ću to da uhvatim onako izbliza da vidimo kako će da izgleda. Ono sa čime čovjek mora da se pomiri kada se bavi fotografijom, pogotovo makrofotografijom, je da će često da izgleda kao ludak dok to radi. Ali dobro, isplati se. Ovo mi se jako sviđa, ova mahovina i ovo malo ovdje, ne znam kako se zove. Ako neki biolog gleda, neka mi ne zameri, neki botaničar, neka napiše u komentaru naziv, ako ovo uopšte ima neki poseban naziv. I ovo će da izgleda jako lepo, pogotovo zato što tamo već imam sad neko sunce u pozadini, pa ću da probam jednu sliku sa suncem pozadi i onda još jednu tako da sunce osvetljava pozadinu, dakle da sunce osvetljava mahovinu, tako dakle da ja budem, da jednu sliku napravim odavde i jednu odavde. I možda jednu odavde. I jednu odozgo. Pa da vidimo šta će da bude najbolje, šta najbolje radi. I to je bila još jedna epizoda u kojoj sam izgledao kao ludak dok ovo radim. Ali napravio sam jednu mnogo dobru fotku. Zadovoljan sam i što se mene tiče, ja imam fotografiju za danas. Tako da sve drugo što uradim je bonus. Može, a i ne mora. Ali idemo da vidimo da li ima još nešto. Evo još jedne zanimljive stvari. Primetio sam ovaj mali crveni list. Sve oko njega je zeleno-brown, tako da mislim da bi to mogla da bude jedna dobra fotka, da onako da napravimo neki kontrast, nešto što malo odskače od pozadine. Da vidimo nešto ovako.
Još jedna stvar koja mi se svidjela je ovo ovdje. Ne znam kako se zove opet. I tu planiram da napravim 2 fotografije, jednu sa strane i jednu odozgo. To bi bilo to. Dobra stvar makroobjektiva je što bukvalno na svakom mjestu mogu da nađem nešto zanimljivo da slikam, jer je pomoću njega jako lako izolovati sitne predmete i učiniti ih onako zanimljivim da odskaču od okruženja i da deluju mnogo zanimljivije nego što su zaista u prirodi. Zaledio sam se, završavam za danas. I još jedna bitna stvar mi je ostala za ovo jutro. Moram da odem na jedan burek, pa da krenemo lepo u novi dan sa uživanjem. Vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao!